Inspektor Ilić kraj telefona. Inspektor Ilić, Branko Stojnić. Vam je poslan poziv za informativni razgovor u SUP-u na koji se vi niste odazvali još pre 15. Ma može, ali... Pre 15? Još pre 15. Da li vam je poznato da ignorisanje poziva povlači za sobom privođenje? Da, ali ja ništa nisam dobio. Nemojte da mi se tu pravite naivni blesav, jer ja svaki dan imam posla s takvim barabama kao što ste vi. Zašto to tako? Dobro, stvar je jako ozbiljna, a ja ću sad poslati ljude po vas. Dobro, recite, nema problema. Šta treba, vi samo recite. Kaže, ja sam pozvao čoveka, niste se kao odazvali, reko, ništa nisam dobio. To je krivično delo, bo, kad ne dođeš s provode. Ja sam jednom nešto sad dočio, već došlo da me se provede. Šta si radi? Nemam pojma, sad će... A ti si putovo preko ili nešto da ću... Čekaj, ne zove broj, čovjek. Čekaj da ne zove. Da. Stvarno je inspektor, da? Pa to je sud Vrača. Pa tako je taj broj. 3, 2, 6... Inspektor Ilić. Gospodin inspektor je Dragan ovdje kraj telefona koga ste upravo zvali. Vama je poslan poziv za informativni razgovor u SUP-u na koji se vi niste odazvali pre 15. Ali verujte da ne znam stvarno, ja... Nemojte da mi se pravite naivni blesave. Gospodine Iliću. Dobro, stvar je jako ozbiljna, a ja ću sad poslati ljudi. Ništa, ali nisam kući, trenutno sam na televiziji. Gospodine Iliću, ako mogu da dođem sutra ujutro, ako nije problem, ja ću doći. Samo mi recite u koje vreme ja ću se javiti, ovdje sam na televiziji duga, verujte. Ma ne, pusti. A šta ti kaže sad kad si zvao? O, ništa, kaže, niste se odazvali. Pa kako da se odazovem kad ništa nisam ni dobio? O, komši je zgužao neku baci. Pozi. Ma, vrlo moguće, da. O, ja baci... Biki sad malo da popriču čovjeku. Da, da, da. Otvaram policija! Šta policija? Tužilac? Da. Dobar dan, inspektor Ilić kraj telefona. Ajde bre, ajde bre. Pa, hvala vam puno. Inspektor... Svaka vam čast, vi ste svi znali za ovo. Sad sta i on. Hvala vam puno. Ništa. Znači, osvi strati, dođi se. Sopračan, osvi strati. Ništa, ja idem po žuto, vodim ljude odavde, nema od muzike ništa.